Nikola, kažete meni, kako je živjeti ovdje u jednom od skupih gradova u Kaliforniji? Kako je živjeti? Pa kako se ko snađe, nekom je lepo, nekom je teško. Amerika je čudna zemlja. Ako imaš para, to je najlepše mjesto za život. Ako nemaš para, to je najgore mjesto za život. Sredine nema. Zašto? Uvijek se neko snađe, tako? Uvijek se neko snađe, uvijek neko ispliva iz siromaštva, iz onog, iz donjeg sloja. To je uglavnom cilj svih ljudi ovdje koji dođu u Ameriku, da ispliva iz tog donjeg sloja i da se nađu među bogatima. Jer ovdje para vrti gdje burgija neće. Toliko da su ovdje od pustinje napravili ono raj na zemlji. Raj na zemlji, tačno to. Kako je to počelo? Pa počelo je sve 30. godina prošlog veka, kada su određeni glumci, da li iz obesti, da li iz dosade, rešili da negde provedu zimu koja je ipak u Los Angelesu hladnija nego što je ovdje, i onda su došli u Palm Springs. Glumci su privukli i ostale glumce, i onda kad je Frank Sinatra došao konačno i kad je napravio kuću ovdje, onda je to sve pocvetalo. E sada, oni su imali svoje kuće koje je trebalo održavati i normalno doveli su ljude koji će to da održavaju, ali pošto je sve slojevito u Americi, oni nisu dozvoljavali da radnici se naselili u blizini njihovoj, jer onda vrednost tih kuća automatski pada. I tako je nastao sljedeći grad koji se zove Cathedral City, gdje je posluga koja je održavala kuće i koja se brinula o svemu poznatih glumaca živjela. Tako je nastao taj Cathedral City i dan danas je tako isto, ništa se nije promenilo. Palm Springs je malo izgubio na svoje vrednosti zato što je to postao grad takozvane LGBT populacije. Čak i njihov gradonačelnik pripada tom sloju. Kasnije sve se više ljudi doseljavalo ovdje jer je klima fantastična tokom zime. Evo, mi smo sada skoro kraj novembra, u majici smo, sedimo ovdje, uživamo toplo vreme. Preko dana je od 20 do 25 stepeni, noću zahladni. I onda su se proširivale te, tako, što bi mi rekli, opštine, u stvari to nisu opštine, to su mali gradovi, svako je za sebe poseban. Svako ima za sebe svoju upravu, svoja pravila, različite poreze. U Palm Springsu je porez najveći, ovdje je Palm Desertu je nešto manji, tako to. To onda je tu nastao Rancho Mirage, koji je isto vrlo bogat grad, a najbogatiji grad, po nekim informacijama, kažu da je najbogatiji grad u celoj Americi, to je Indian Wells. Indian Wells, kako ovi Amerikanci kažu, to je stara para. Znači, to je para koja je napravljena odavno i oni ne dozvoljavaju novim bogatašima da... Ne dozvoljavaju je uslovno rečeno, jer ovdje nikom ništa ne možeš da zabraniš, ali njihova zajednica je toliko jaka da oni prave pravila. Čak je ulica koja prolazi kroz Indian Wells morala da se asfaltira na poseban način da vozila prave što manju buku. Nema prodavnica, nema molova, nema ničega, zato što bogati žele mir i tišinu. Na Jedvite jade su dozvolili da se izradi ovaj teniski centar u Indian Wellsu. To je počelo pre 40 godina i taj turnir je bio lokalnog tipa, održavao se u hotelu Marriott na terenima koji su služili gostima za igranje, a samo je glavni stadion, da tako kažem uslovno, glavni stadion imao je negde oko 2.500-3.000 mesta. Taj lokalni turnir je bio skoro 20 godina i onda je posredstvom jednog čoveka, zaboravio sam mu ime, on je bio glavni inicijator da se napravi stadion u Indian Wellsu i tako je počeo taj boom. Znači, prvi put je stadion, valjda 2000. godine se prvi turnir održao na njemu i od tada je samo napredovao. Čak i Sampras i Navratilova su bili delovi
vlasništva tog stadiona. Onda je naišao Larry Ellison, sviđao mu se, on je volio da ulaže u... On u Malibu ima svoj klub, vrlo ekskluzivan, da samo može, mogu članovi da dođu. Malibu je inače poznato ekskluzivno mesto gde popularni glumci i bogataši imaju svoje kuće. Kad je Larry Ellison došao, on je to podigao na sledeći nivo, preuredio je stadion. Interesantno je bilo da je da bi napravio ložu za sebe i za svoje goste, on je preuredio glavni stadion tako što je teren spustio za jedan metar, ukopao ga je u zemlju, samo da bi mogao da napravi tu zasebnu ložu. Onda ima poseban ulaz za njih, za VIP osobe, poseban parking za njih, sve ima posebno za ovaj, što je u Americi normalno. To je svuda tako, tako da ni ovdje nije neki izuzetak. A za vreme turnira možeš da vidiš toliko poznatih ličnosti, neke od njih dobiju pare da bi došli, da bi uveličali turnir, neke dolaze da bi bili snimljeni i viđeni. Normalno uz poznate ličnosti dolaze i lepe devojke. To je uvek tako. Pored Indian Wellsa razvio se drugi jedan grad koji se zove La Quinta. La Quinta je posljednji grad koji je, da tako kažem, koji se ovdje razvija i ima mnogo country klubova koji su predivni, koji imaju sve, imaju golf terene, imaju tenis terene, bazene, mislim, jedna lepota i oni uživaju u tome. Neki članovi, neki članovi su otkupili te neke svoje country klubove su otkupili od vlasnika i sada su oni postali većinski vlasnici. Inače u Americi, za one koji bi htjeli da dođu ovdje da znaju da se ovdje brzo živi, da se ovdje brzo priča, da se ovdje brzo vozi i da je sve svedeno na utrku za parama, na pohlepu. Imaš dva načina razmišljanja, generalno dva načina razmišljanja u Americi. Jedan je kako da preživim, a drugi je kako da naplatim od drugih i da se obogatim. Koliko je procento na to? Pa 90% je ono kako da preživim, a 10% je kako da napravim ove što hoće da prežive, da budu robovi. Kako može čovjek koji je recimo pred penzijom ili u penziji, i penzija mu je mala, a recimo živi, zateko se da živi ovdje u Indian Wellsu ili nekom drugom kraju, da li on možda plaća rentu za stan, kako možda živi sa tom recimo penzijom koje su relativno male, kako pogledaš? Amerika je koliko je na jednoj strani okrutna u stilu ja, ja i samo ja, na drugoj strani ipak ima dosta beneficija, ali treba znati iskoristiti te beneficije. Za ovo pitanje što mi postavio, to je može da se preživi jer ima takozvana ta socijalna pomoć. Prave se po zakonu, mi pričamo o Kaliforniji, ne znam kako je u drugim državama. U Kaliforniji postoji zakon da na određeni broj stanovnika mora određeni procenat da se napravi stanova, apartmana i kuća koje će da služe ljudima koji nemaju dovoljno para. To su takozvani ili low income ili affordable housing. Znači, affordable housing to bi bilo... Kako bi bio prevod toga? Pa, povoljne rente. Povoljne rente, a ovo je low income, je oni koji, nemaju dovoljno para. 30% od prihoda, Za te stanove moraš da se kvalifikuješ da ne smeš da imaš ni malo prihoda, a ne smeš da imaš ni mnogo prihoda. Postoje određene granice, u svakom gradu su drugčije i postoje dugi su redovi čekanja da dođeš na tako nešto. Naprimjer, u San Diego, koji je ogroman grad, čeka se 7 do 8 godina da bi mogo, tako da neki ne dočekaju. Plaća se renta u visini od 30% od tvog prihoda.
ako ti je penzija mala, postoji takozvani linija siromaštva ovde. Ako ti je penzija ispod linije siromaštva, ako znaš za to, možeš da tražiš od takozvane, social security, socijalne službe, možeš da tražiš da ti pomognu i onda svakog meseca dobijaš do linije siromaštva. Znači, linija siromaštva je otprilike za jednu osobu je 1100 dolara. Znači, ako je tvoja penzija ispod toga, to dobit ćeš do razlike do 1100 dolara. Onda druga pogodnost je ako oženjeni ljudi, to jest parovi, kada se penzionišeš, ako žena ne radi, ona ima pravo na polovinu tvoje penzije. Znači, to je plus. Znači, ako je tvoja penzija 1000 dolara, žena dobija plus 500 dolara od socijalne, od administracije. Tako da i to je jedna pogodnost. Samo niko neće da ti kaže za to, nego moraš sam da pronađeš da tražiš, jer moraš da budeš maltene doktor u svako, doktor nauka da pronađeš ono što tebi odgovara. A u principu te informacije nije teško da... Ne. Ako čovjek ode na social security site ili tako dalje i raspita se... Te informacije su dostupne svima, samo treba da znaš gde da ih tražiš. Naprimjer, ja kada sam došao ovde, nisam znao za to. Ja sam prve godine mogao da dobijem pomoć od Amerike, međutim, ja nisam znao, niti imao ko da mi kaže, jer u to vreme kad sam ja došao pre 22 godine, ovo ipak je bio mali grad. Nije bilo mnogo naših ljudi, tako i oni koji su bili tu nisu znali to isto. Tako da, ja se pomerim ovo. Tako da je to, moraš da znaš šta tražiš i gde da tražiš. Informacije su, kao što sam rekao, dostupne. Dostupne, da. Dostupne, ne kriju ih, ali moraš sam da ih otkriješ. Ranije nije bilo interneta i sam znaš. Da. Nije bilo interneta, morao si da odeš u tu administraciju. Morao si, imaju oni svoje brošure, ali te brošure su napravljene tako da te malo i zavedu. Prvo moraš da znaš engleski vrlo dobro da bi shvatio šta su ti potrebni od dokumenata i kako da ih nađeš i sve to. U vreme kad sam ja došao ovde, Mary Bono je bila kongreskinja i ona je imala ofis ovde svoj u Palm Springsu. Ako si imao neki problem, mogo si dođeš do njenog ofisa. Bili su vrlo ljubazni i vrlo efikasni. Moja supruga je bila ostala u Beogradu i ušla u jedan dijalog kada je tražila vizu da dođe ovde za spajanje porodice. Ušla je jedan neprijatan dijalog sa administracijom u ambasadi u Beogradu. I tri godine nisu dozvoljavali da dođe, tako sam imao tri sretne godine. I onda ja odem u jednog dana, jedan moj klijent, ja mu se poželim o čemu se radi, on kaže, zašto ne odeš u ofis Mary Bono? Kažem, ko je Mary Bono? Pa kaže, ona je kongreskinja za Kaliforniju, kaže, ona pomaže svima. Ja nisam verovao zato što pod uticajem odakle smo došao, da retko iz Srbije, iz bivše Jugoslavije, da retko ko će da ti pomogne. Međutim, ipak odem. U roku od 7 dana moja žena je bila ovde u Palm Springsu. Kada je otišla po vizu, sišla je, nije ona ambasadorka, šta je ovo, ona je, ne znam tačno šta je bila funkcija, ali bila je vrlo visoka funkcija i samo je rekla, a govorila je srpski. I rekla je moja ženik, pa niste morali baš da potegnete kongreskinju za ovo. Da. Ali nije, tri godine je čekala. Tri godine, da, i čim je čim su nazvali, normalno Mary Bono nije nazvala ona sama, nego iz njenog ofisa. Odmah su reagovali, odmah je dobila vizu i sela na avion i došla ovde. Znači,
voliš ta pravila i te zakone koji ovde važe i koji su zaista jednaki za sve građane? Znaš šta, kada mi dođemo iz Jugoslavije ili iz Srbije, ja pričam iz Jugoslavije zato što smo mi bili rođeni u Jugoslaviji, pa smo tu i odrasli i formirali se kao ličnost i način razmišljanja i svega toga. Sada dođeš jedan potpuno novi svet ovde koji ima druga pravila, druga razmišljenja, drugi način života. Imaš dve opcije, da ostaneš tvrdoglav i da kažeš ma neće me oni promeniti, ili da probaš odmah da se adaptiraš, što je inteligentnije, pametnije i bolje. Ti ne možeš da izmeniš sistem, a sistem će tebe da izmeni vrlo lako. Tako da ovde su potpuno druga pravila razmišljenja, drugi način. Kod nas je sve završavalo na poznanstvo, na veze, na molbe, kume, uradi mi ovo, imam ovo, imam ovo. Da li misliš da ima i ovde te protekcije malo? Ima protekcije na najvišem nivou. Da. Normalno, Meksikanci se drže između sebe i oni završavaju sebi svoje poslove. Svoje poslove. Mi smo normalno kao i uvek razjedinjeni. Da. Ljubomora i sve ostalo je tu ipak... To vučemo u sebi odavno, tako da to teško može da se izleči. Tako, Jevreji su fantastični. Da, da, oni se drže neverovatno. Oni se drže neverovatno. Onda imaš verske zajednice koje su strašno, na primjer Jehovine svedoci. Da, oni isto. Oni se pomažu fantastično. Da. Odeš u grad, nepoznati grad, ne znaš ništa, samo se obratiš tom njihovom bratstvu, a moraš da budeš njihov. Da, ali posle zaveštaš sve svoje zajednice, ako nemaš potomstvo. Tako je. Ali svi imaju potomstvo. Da, da. Ja još nisam sreo. Sreo sam jednog dana u apartmanu gde smo živjeli, kuca neko na vrata, ja otvorim, počne na engleskom da priča žena, ja vidim ovaj akcent, sličan mom. Ja ona kažem nešto na srpskom i ona kao, o, kaže, pa vi ste naši, jel da? Kaže, mi smo Jehovini svedoci, došli smo da vas ovde, da vidimo da li biste pristupili našoj crkvi. Jo. I tako smo se mi upoznali sve. Ja sam joj rekao da mi poštujemo svaku veru, ali da želimo da ostanemo nezavisni od bilo koje vere, zato što jednostavno tako osjećamo. I do danas smo veliki prijatelji, oni imaju četvoro fantastične dece. To je taka jedna fina zajednica, da je to, mislim, da je to uživanje biti sa takvim ljudima. Spremni da pomognu u svakom trenutku. Mislim, to je nešto najljepše. To se retko sreću u Americi, među Amerikancima. Ja. Čim osete da si u minusu, okreću ti leđa, kao da je to zarazna bolest. To misliš na naše ljude? Ne, i na Amerikance. Amerikance čim neko, da. Ne, ja znam primjer, jedan čovjek koji je bio jako bogat, imao puno apartmana, gradio je ogroman kompleks i pred krajem mu je falilo 50.000 da završi. Niko nije teo da mu da, čovjek je mu kontaktirao sve drugo. A, to je tako ovdje u Americi, nažalost. Da, pohlepa, a? Pohlepa je užo, pohlepa je do jedne granice dobra, posle kad se pređe ta granica, pohlepa je pogubna ne samo za tog čoveka, nego za uopšte za celo čovečanstvo. Ako pogledamo nazad kroz istoriju, sve velike imperije su propale zbog pohlepe. Počevši od Rimskog carstva koji se najduže održao, ali i on je propao jer se širio na Afriku i na Egipat i onda nije mogao više da održava tu veliku teritoriju, pa onda imamo razne primjere, Francuska napala Napoleonom, Džingis Khan, pa onda Francuska je propala, Napoleon je propao kad je pokušao da osvoji Rusiju, da se proširi su više preko svojih mogućnosti i to u najgore vreme, ali da ostavimo sad istoriju, da ne pričamo mnogo o tome. Jer nismo mi stručnjaci za to, nego samo onako dajemo neke primere. Šta misliš o ovoj sadašnjoj pohlepi da recimo par ljudi malte ne drži celu Ameriku, mislim, par tih korporacija? Ima jedan video na Netflixu koji se zove Ljudi koji su napravili Ameriku. Da.
to su njih četvorica, Vanderbilt, Rockefeller, JP Morgan i Carnegie. To su bilo četvorica ljudi koji su u to vreme, u svoje vreme bili najbogatiji i onda su se oni udružili i prvi put kada su se udružili, udružili su se zato što je jedan kandidat za predsednika počeo da priča da će uraditi sve protiv bogatih da bi normalni deo Amerike živao mnogo bolje. Oni su se uplašili od toga, udružili su i tako je prvi predsednik izabran pod njihovom kontrolom. Od tada, to možeš normalno da vidiš, ja imam jedno mišljenje, ti imaš drugo mišljenje, on ima treće mišljenje. Spoljna politika Amerike se nikad nije menjala, što znači da predsednici samo izvršavaju nečiju volju. Jer ti bi drugčije reagovao na nešto, ja bi drugčije reagovao, nešto bi promenio. Ako je spoljna politika potpuno ostala ista, znači da neko drugi komanduje, vrlo logično. Tako da, to bi bilo otprilike to što se tiče ovde Amerike. I lepo je doći ovde, lepo je promeniti, imaš velike šanse da napreduješ, imaš velike... Administracija oko dobijanja dozvola za bilo koju vrstu posla je vrlo, vrlo prosta i lako se zatvaraju. Lako se zatvaraju. Mi pričamo o Kaliforniji zato što mi živimo ovdje, samo to, ne znamo kako je u drugim zemljama. A moja ćerka je živjela jedno vreme u Teksasu i kaže da u Teksasu domaći, da tako kažemo, uopšte nisu naklonjeni strancima, da ne vole uopšte ljudi koji imaju naglasak drugčiji nego što je teksaški naglasak. Rednik si. Znači, mi pričamo o Kaliforniji, ja mogu samo da pričam onome što znam. Znači, kauboj su ostali kauboj, a? Izgleda da. E sad, na primjer, Amerika, pričali smo o pohlepi, Amerika je napravila jednu veliku grešku iz pohlepe zato što bogati su želeli da budu što bogatiji, da imaju što jeftiniju radnu snagu i onda su celo znanje i tehniku preselili u Kinu i onda su od Kine napravili svog najvećeg neprijatelja, da tako kažem, ekonomskog neprijatelja. Kina je sada ekonomski div, ali uslovno rečeno jer isto u Kini žive samo određeni procenat ljudi koji su bogati, ostalo, jer Kina ne bi mogla da da jeftinu radnu snagu da svi žive dobro kao što se priča. Jer onda bi takozvane taj minimalna nadnica bi morala da bude veća, ali tako? Prema tome i tamo je siromaštvo, ali Kina kao država je jako bogata. I ovde par ljudi se obogatilo. Nisu se obogatili, oni su samo napravili veće bogatstvo nego što su imali. To je razmišljanje nas malih ljudi koji tako gledamo na svet i tako razmišljamo. U penziji, da li si zadovoljan sa životom kao penzionera i povremeno što treniraš ljude tvoje godište? Pa, treba biti zadovoljan sa onim što imaš. Međutim, pričali smo o pohlepi i ja imam pohlepu i ja bih želao da imam i dvoje kola i troje kola i dva apartmana i šta ja znam. Ali došlo su godine kada nema dovoljno energije. Kad si mlad i kada sve to, onda energija je tu, kulja iz tebe. Ako si malo sposoban, malo inteligentan, malo pronađeš neke pogodnosti za sebe, možeš da napraviš vrlo, vrlo dobar biznis. Ti si električar i sam znaš da je tu bilo, da su strašno dobre pare bilo u tom poslu. I dalje su, znaš. Svi zanati su ovde strašno, strašno se naplaćuju. Automehaničar, sat kod automehaničara je između 80 i 100 dolara plus delovi. Tako da, promena ulja, 100 dolara ruke,
plus delovi. Sada imaš ovaj, možda nađeš jeftinije, ali često puta su tu strašne prevare. Bilo je mnogo toga na YouTube-u, kako varaju ljude. Dotera škola, a oni ti kaže trebaš ovo, trebaš ono, a ništa ne urade, a naplate. Kad ti ne vidiš? Ne vidiš, ne znaš, ja ne razumeš. Ja sam u mehaniku jako dobro, ali ovdje u Americi nisam ni ulje menio. A u Srbiji sam radio generalno. Prevara ima svuda i bit će ih svuda. Da. Tako da mora, kažem ti, za sve moraš da budeš doktor nauka da ne bi bio prevaran. Te bele laži koje oni nama daju u oglasima. Da, da, da. A sitna slova dole i ne možeš ni da pročitaš koliko pa su sitne. Čitaš, pa i opet ti bilo šta reklamiraju na televiziji, na radiju, pa kad na brzinu posle kaže, a može da ti učestvujem, to. Kak? Tako da je to... I naslovi u novinama isto. Drugo, šta tebe formira ovde u ovoj... treba da formirate okolina, hoću reći, formirate televizija, formirate filmovi, formirajte filmovi, da počneš da razmišljaš na način koji oni žele da razmišljaš. U filmovi imaš toliko ubistava, toliko psovanja, toliko... ne možeš sa familijom da gledaš film koliko je neprijatno, koliko ima ružnih scena. Dobro, ali ovde ima malo kada gledaš to možda u bioskopima, ali kad gledaš u televiziji nema to. To u Srbiji ima više psovki i pornografije nego što imaš ovde. To je ipak malo cenzurisano. Moguće, jer ja samo gledam ovaj na Netflixu filmove, televiziju sam odavno isključio zato što... Nema ništa. Stalno isto ponavljaju, stalno te plaše, stalno si u strahu, jer kad se idu toliko daleko da sada u školama ne dozvoljavaju učenicima da budu 4 godine u jednom istom razredu, nego svake godine menjaju. Zašto? Da se ne bi pravili klanovi. Da se ne bi pravili prijateljstva, da se ne bi pravili klanovi, jer kad si sam ti si nemoćan. Kad si sam, radi s tom šta god hoće. Šta god hoće. To je to u životu. A opet, svi hrle da dođu u Ameriku i treba da dođu. Da. Pre neki dan sam gledao tvoj intervju sa onim momkom iz koji je završio ovde sportski koleđ. Pa baš sam hteo da uporedim, pošto sam ja završio, ali u Beogradu, nisam hteo da testiram njegovo znanje, nego samo da uporedim šta se, jer ovde, kad su mi pričali šta uče u takozvanoj njihovoj gimnaziji u high schoolu, to su mi učili u osnovnoj školi. I ja sam hteo samo da uporedim, da vidim nivo znanja koje oni njima daju kad završi koleđ i nivo znanja koje smo mi dobili kad smo mi završili ovaj naš div. Tako, ja mislim da je velika razlika. Jer ovde je, svodi se na materijalno sve, koleđi naplaćaju, skupi se, je li tako? Da, da. Dobro što on imao je stipendiju zbog košarke, da. Ali vrlo mali broj ljudi mogu da dobiju stipendiju. Vrlo mali broj ljudi, sve zavisi što studiraš ovde, pazi, studiraš to što je svi do neki business management, to je, na kraju kad pogledaš ništa, toliko ih ima da je to strava. Ali ako hoćeš da ideš za inženjera, doktora ili tako nešto specializovano, to je već malo teže. To je već teže i duže i skuplje košta, ali se naplaćuje. Najbolje prolaze sad programeri, znaš i sam. Kogod završi, počinje sa 200.000 pa najviše. I posle imaju ko hoćeš, jel? Da. Kompjuteri su budućnost. Kompjuteri su ti koji nas kontrolišu. I onaj ko zna da ih programira, je dobro ih plaćaš. Tačno. Sve se više oslanjaju na robotiku i sam znaš, odeš u samoposlugu, imaš dosta kasa gde sam... Da, da, sam. Takozvani self-checking. Sam... Ne, Amazon sad ima čak i korpe. Ima
uzmeš one korpe da ti recimo kad uđeš unutra skeneraš svoju karticu i sve što staviš u korpu on ti dodaje na račun. Ako izvadiš iz korpe pre prodavnice u prodavnici napolje, on ti skine sa računa. A si sigurno da će da skine? Ne. Šalim se, normalno. To je napravljeno i jest. Neki ljudi su to probali i zaista radi. Sad to je mogućnost, mislim. I vlasnik Amazona, najbogatiji čovjek u Americi. Koliko vam plaća taksu godišnje? Verovatno ništa. Ništa. Kao i sve velike korporacije. GE i šta ja znam. Pa našli su sistem da registruju, uglavnom u Irskoj su registrovali svoje glavne podružnice i zbog toga ne plaćaju porez. Dobro, ima tu jedna stvar, ima jedna druga stvar što oni zapošljavaju na stotine hiljada radnika koji plaćaju porez. Tako da... Bez obzira, trebalo bi da plaćaju. A znam. Šta je tu je? Ajde se prošlo mi malo ovim. Pa seo, idemo polako.